Być. Nie ma ty, nie ma tu, no serce me ostawia. Ty żelisz nieco drugo, a ty żelisz ja. Nie ma te noci owe, ljubav zaboravljaš. Koga to srce moje, grališ dok patim. Radi Manojlović i mediji nisu previše omiljeni. Prema što ja ne volim, to je... to su izjave za... Stvarno. Zato što se ovde skupe zaista svi mediji, onda treba sve ispoštovati. I onako, pitam se šta će ko da me pita, bojim se nekih pitanja. Ne bojim Stvarno se, bojim. Ne bojim se pitanja, ne bojim se ni svojih odgovora, ali se bojim pokvarenih novinarskih izvlačenja iz nazovimo konteksta. E, to se bojim. Ne bojim se što ću da kažem. Ja vrlo dobro znam šta pričam, ali... Koliko toga ima? Ispadno, danas, ja mislim više nego ikad. Ja sam samo 7 godina na estradi, ali osnovno nije bilo ovako kad sam počinjala. A nisam davno počinjala, znači, da kažemo skoro. Tvrdi da novinari konstantno izvlače stvari iz konteksta, često i izmišljaju. Neke su malo počeli da gube, ne bih rekla kompas, ali osjećaj. Ne mogu baš da izdvoje za naslov nešto što uopšte nisi rekao. Nedavno je ponovo imala problema sa naslovima u novinama. Pošto sam ja dobar majstor, da kažemo, za atmosferu na svadbama i tako napravim dobar štimu, koga bih eventualno ja zvala da peva na mojoj svadbi? I pošto to eventualno, pazi, moj odgovor je onda trebalo da bude... neću da pričam o tome ili ne razmišljam o svadbi, da oni ništa ne bi napisali. I ja kažem, ima puno kolega koji prave dobar štimu, bla, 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 Šaban, Miro, sve, to sam nabrajam. Naslov Rada se udaje, izabrala je pevače i spisak za svadbu. Tako to mi je malo, ajde onda da ne odgovaramo na hipotetička pitanja, ako će svaki put biti taj naslov. Sem što pišu o njenom ljubavnom životu, mediji često Radu svađaju i sa Milicom Pavlović. Zato što je uvijek zanimljivo. Zanimljivo je napraviti neku svađu, ali ja stvarno za 8 godina sam se sklonila od svih svađa i vešto sam izbjegavala sve odgovore na pitanja šta mislim o koleginicama, osim sve najbolje. Tako da iz mojeg usta ništa nisam mogla da čuju nikada. Rada kaže da je Romi vole, iako im ne pjeva često. Mene Romi mnogo vole. Da. Zato što ja stvarno, ja kažem, ne merim publiku, ne delim koliko ću kome da se dam, svoje neke kvalitete, mogućnosti, igranje i tako dalje. Svuda napravim odličnu atmosferu, a Romi su poznati kao ljudi koji vole vesele ljude, vesele pevače. Ja čim uđem sa osmehom do ovde, ja ne moram ništa ni da pevam, oni već daju pare. Ona koju obožavaju definitivno je Jana. Sviđa kod njih je, recimo, oni vole pevača i vole neke njegove pesme i u stanju su ceo dan da taj pevač, inače pozovu preko 10 pevača, to je sve megalomanski, to je sve ludilo, taj pevač peva samo svoje pesme. To mi se sviđa kod njih. Naprimjer, ja sam bila i onda pevam 10 puta Marakanu, 10 puta Meše Mala. Tako, oni te vole zbog nekog tvog traga koji si ostavio do sada u karijeri. Na ovoj zabavi u Beču nismo mogli prebrojati sav bakšiš koji je Jana dobila te noći, ali smo sigurni da je u pitanju vrijednost jednog manjeg stana. Ja nemam sreće sa bakšišom. Ne, ja nigde još nisam. Za najljepšu sestru na svijetu i najljepšeg brata, za Kiki Sari, 5000 eura! Nije gotovo, ima još. 5000 eura! Nije gotovo, ima još. Muzika! Muzika!
Ma neće me. Neće me. Toliko svi igraju i toliko im je lepo da zaborave. Ne, stvarno, nisam nešto, pošto ja uglavnom idem fiksno svuda. I onda ni ne razmišljam o tome, šta znam. A i da bude, ne bi pričala ja o ciframa, ja diskretna i nikad se ne hvalim, nikad ne pričam koliko košta, šta košta i tako dalje, gde sam šta uzela. Nisam kriva što sam kao vata živa, nikako. Mešam priče, a kad pomešam mladiće, kad ljubav ne mešam u to. Zgodna pjevačica kaže da ne robuje markama poput nekih koleginica. Šta god da kažem, novinari će nešto napisati kao naslov. Ne znam, ja ajmo tako da kažemo, ne robujem ne markama, nego mislim da je malo nekad sumanuto dati ogromne količine novca kupujući samo brend zapravo i kao staviš to kao statusni simbol na sebe i to je to, sad je dobro. Pa za mene ne, ja mogu da budem stvarno obučena najprostije, ja sam uvek seksi. Rada je jedna od onih pjevačica koju modni stručnjaci kritikuju. Ne razumeju da moja jačina i moja popularnost nije ovo ovde, nego ovo unutra i ovo ovde. Se ne ljutiš kad... Pa ne ljutim se. Nekad, u stvari, nemaš što da se ljutiš. Ti čim platiš jednog stilistu, ovaj drugi kog nisi ti platio, te ispljuje i tako. Zbog problema sa grlom, Rada je na prinudnom odmoru ovih dana i neće nastupati do kraja novembra. Mešaj, mala svaku noć do zore. Nikako, nikako, mešam piće, a kad pomešam mladiće,